Bombardovanje Jugoslavije počelo je 24. marta 1999. godine i trajalo je 78 dana. 19 NATO zemalja pod okriljem akcije koju su izvodili kako bi sprečili navodnu humanitarnu katastrofu na Kosovu i Metohiji, danonoćno je razaralo Jugoslaviju i odnosilo brojne živote. NATO je u bombardovanju angažovao 600 najsavremenijih lovačkih aviona i bombardera. U našoj avijaciji jedino je 14 MiG-ova 29 moglo da im se koliko toliko suprotstavi. MiG-ovi su bili u poluispravnom stanju, sposobni za letenje, ali zbog kvara elektronskih uređaja u većini slučajeva nesposobni za vazdušnu borbu. Domet radara njihovih aviona bio je 120 km, a naših upola manje. Na većim visinama F-15 pogađa cilj i sa 120 km vazdušne razdaljine. Pilot MiG-a, ukoliko ima sreću da mu je sve na avionu ispravno, neprijatelju mora da priđe na 40 km. To znači da su NATO snage u toj meri bile u prednosti da je njihov pilot mogao da lansira raketu i pre nego što naš pilot primeti na svom radaru neprijateljski avion. Sa dometom svojih raketa, ali i uz pomoć AWACS-a, NATO piloti su naše lovačke avione mogli da obaraju i iz okolnih zemalja. Dva velika AWACS-a koja su kružila nad Mađarskom i Bosnom slala su u svakom trenutku preciznu sliku neba nad celom Jugoslavijom. Situacija je bila sasvim drugačija od 1941. godine, kada su u borbi sa neprijateljem u vazduhu naši avioni bili uspešni. Mnogi Miloševićevi generali verovali su da ta slika može da se ponovi. Naša avijacija bila je sada sasvim nemoćna. NATO je u bombardovanje Jugoslavije krenuo posle višemesečnih priprema. Imali su precizno popisane sve koordinate bitnih vojnih ciljeva u zemlji. Bombardovanje je počelo. Tog 24. marta 1999. godine smo bili na aerodromu u Nišu sa 2 aviona i bio sam tu ja, kolega Ilić, kolega Đurđević i kolega Emeti. Negde oko 19 sati bila je vazdušna opasnost na aerodromu, a mi smo dobili signal za pripravnost. Pa smo ja i kolega Ilić otišli i seli u avione i čekali dalje naređenje. Dosta napeto, 1 sat vremena je prošao i negde oko 20 časova je stigao naređenje za poletanje. Znači, dobio sam da poletim i da odem u zonu Suva reka Đakovica na Kosovu na 3500 metara i da tu praktično krstarim i sačekam ako bude došao neki neprijateljski avion. Kad sam dobio taj signal za poletanje, još uvek nismo znali mi da li je počelo bombardovanje, da li se nešto dešava, jer nismo imali nikakvu informaciju. Celog tog dana smo bili u nekoj gužvi i trci, tako da ja lično nisam 100% znao da li će to biti običan let ili će biti pravi let u borbenim uslovima. Poleteo sam i negde na visini od 1000 metara, praktično u blizini Jastrepsa sam okrenuo u kurs prema Prištini i prema zoni Suva reka Đakovica. Pokušao sam na kanalima navođenja da uspostavim vezu sa nekim oficirom za navođenje ili sa komandnim centrom, ali ni na jednom kanalu nisam mogao nikoga da dobijem. Jadran Hidro 101, da li me čujete? Hidro 101 na 3500 metra od Jastrepsa prema zoni Suva reka. Krka Hidro 101, da li se čujemo? Pošto nisam posle nekoliko pokušaja uspeo da uspostavim ni sa kim vezu, odlučio sam da nastavim dalje prema zoni. Uključio sam radar, vidio sam da pokazuje da je ispravan i da radi.
Već posle minut, dva leta sam primetio sa desne strane na velikoj daljini, praktično na ivici horizonta, jaku eksploziju. Kasnije mi je kolega koji je bio u Podgorici rekao da je tad izvršeno dejstvo na aerodrom Podgorica i da je eksplodiralo neko ubojno skladište. To je bio prvi trenutak kada sam ja bio sada siguran da je počela agresija i da će to biti neki borbeni let gde ću verovatno sresti neki drugi avion. Posle 5-6 minuta leta, nekoliko minuta pre dolaska do traverze Prištine, video isto tako visoko sa leve strane iz pravca Albanije kako dolazi jedan avion. Njega sam otkrio vizualno jer je još uvek bio obasjan sunčevim zracima i ostao iza njega kondenzacioni trag. Pošto je još bio daleko, nisam teo još da menjam visinu i pravac svog leta, nego sam nastavio da letim u svom pravcu i da njega osmatram, da sačekam da se približi. Kada sam došao, 10 kilometra severnije od Prištinskog aerodroma, primetio sam na radarskom ekranu sa desne strane jedan cilj koji se pojavio na 25 kilometra od mene i onda sam avion okrenuo u tom pravcu. U toj fazi leta mi je najviše smetalo što mi ne radi taj SPO uređaj koji me upozorava da i ja nisam imao informaciju da li me neki drugi avion, presreće, da li me neki radar ozračava, da bih eventualno mogao da upotrebim neki manevar za izbegavanje raketa. Pošto se ovaj cilj izgubio i nisam više imao o njemu nikakvu informaciju, rešio sam da se okrenem prema ovom avionu koji ide prema Prištinskom aerodromu, okrenuo sam energičkom avionu u levu stranu, preveo ga u penjanje i doveo praktično taj neprijateljski avion u nišonskom staklu. Na aerodromu Batajnica ponovo se oglasila uzbuna. 26. marta stigla je naredba da MiG-ovi 29 polete u borbeni let. Dobrovoljno su se javili piloti Slobodan Perić i Zoran Radosavljević. Naređeno je da u paru krenu na neprijatelja. Jedino što sam saznao to pre poletanja, da ćemo, ako poletimo, ići negde nisko. Da ćemo ići negde prema severu, gore, kao plavi se očekuje, neprijatelj se očekuje iz Mađarske da ćemo ići. Neka logika lovca u tom trenutku je bila, ajde da idem što niže, da me barem njihov avaks to kasnije otkrije. Došli smo negde blizu Zrenjanina i onda je oficir za navođenje komandovo, to je tražio poziciju od mene. Znate kako je, malo je nezgodna stvar kad neko traži poziciju, a vidite, šunjate se da vas neko drugi ne čuje ili ne vidi. I ja sam to prećutao, nisam teo da mu odgovorim ništa, ali njegova druga informacija je bila da je plavi je na zapadu. Dajte mi poziciju. Nemam kontakt sa tobom. Dajte mi poziciju. Plavi je na zapadu visoko. I onda sam shvatio šta treba da radim. Ja sam okrenuo, baš iznad samog Zrenjanina sam tad bio u tom trenutku. Okrenuo sam negde tako neki kurs 210 i u tom letu vrlo brzo smo došli preko Dunava negde u traverzu Inđije. Njegova druga depeša je bila, kaže, reci mi svoju poziciju. Onda više nije imalo da ćutim svrhe, ja sam rekao traverza Inđije. Onda je on ponovio da je plavi još uvijek na zapadu, kao beži. Mi smo nastavili dalje i u tom trenutku, to je već neka razdaljina, po mom proračunu 50-60 km do njih, ja sam tad pokušao da uključim radar. Na isijavanje, što bi mi rekli. Međutim, u tom trenutku ima jedan prozorčić mali u avionu, jednostavno RLS se pokazalo kako da mi je radar neispravan. U njegovoj depeši vidio sam da oni lete visoko, ti neprijatelji. I druge stvar nije bilo, nego moramo se popeti sad na veliku visinu, da jednostavno, ako ništa drugo, barem vizuelno da ih otkrijemo, pošto smo mi u našim avionima imali rakete 73 te koje su stvarno bile kudi kao moćnije od bilo kojih zapadnih raketa u to vreme IC. I za neku blisku borbu bili smo nadmoćniji u odnosu na njih. Ja sam komandovao Zoranu Forsaž sad. I brzina je bila nekih 900 nešto kilometara, mi smo otišli za jednu velikim uglom, nekih 60 stepeni otprilike na gore i vrlo brzo smo izbili iznad oblaka na neku visinu oko 6-7 hiljada metara visine. Dok smo preveli sve skupa, to je bilo već blizu 8 hiljada metara. Ja sam ga pitao, vidiš li me? Jer ipak je to nešto penjanje kroz oblake, prolazak i sve skupa. On je rekao, vidim te, kaže, ali nemoj u sunce. I nakon nekog vremena toga leta, Ozan je ćuto, oficir za navođenje ništa je tad nije govorio. Jedino što sam, kad nas je uočio, kad smo se popeli na gore, on je rekao, imam kontakt sa vama, plavi je 50 km od vas.
Imam kontakt sa tobom. Plavi je na 50 km u 1 sat. To će biti preko crte ako nastavimo ovako. Znajući svoju poziciju južno sam od Šapca. Kad povučete neku liniju u kursu u kojem letim, neminovno će to biti preko granice. Ja sam decidno dao do znanja da će to biti preko granice, rekovši to će biti preko crte, očekujući neku komandu povratka ili ne znam šta. Međutim, niko ništa nije odgovarao. Za mene, pilota, kad mi čovjek ništa ne govori, to je bilo nastavi dalje u tom kursu. Zoranova depeša je bila desno pod 50. Meni je bilo jako drago kad sam čuo tu njegovu depešu misleći da je njemu ispravan radar. Jer ja nijednog trenutka sad nisam htio da kažem da mi je radar neispravan. Prva, znači, informacija bilo koja kaže da mi nije ispravan radar, čuće to i ostali svi okolo. Desno pod 50. Prođi napred da dejstvuješ ti. Ne, na SPU je. Kad mi je rekao desno pod 50 na SPO, shvatio sam o čemu se radi. Znači, taj neki plavi ili neprijatelj nas ima u svojim radarskim ekranima i ako smo išli nekim kursu 210 pod 50, to je otprilike neki rakurs. Što je, znači, mi smo morali da poduzmemo neki manevar da pokušamo da mu pobegnemo sa radarskog ekrana njega. Pilot MiG-29 Iljo Arizanov nalazi se u rejonu Drenice na Kosovu. Uočio je NATO avion koji je iz pravca Albanije krenuo ka prištinskom aerodromu. Neprijateljski avion drži na nišanu. Držao sam dugme tog zahvata, znači gde mi praktično pokazujemo svim uređajima gde se nalazi cilj da bi oni mogli da izvrše merenje i pripremu raketa za lansiranje. I nedostalo mi je možda nekih 30 sekundi da se približim još na daljinu oko manje od 5 km, gde bi sigurno već neka od raketa napravila zahvat ili bi ja bio dovoljno blizu da mogu da izvršim vizualnu identifikaciju o kakvoj se letelici radi. Tog trenutka sam osetio udarac sa leve strane, eksploziju, pogodila me raketa, avion se iz tog položaja penjenja se zabacio u levu stranu i nosem na dole i krenuo u neko levo okretanje kao levu spiralu, znači da gubi visinu. Primetio sam u sva 3 retrovizora požar, znači gore je avion. Pogledao sam u kabinu, nije bilo dima, nije ništa ukazivalo na da je nijedna od signalizacija mi ništa nije pokazivala, ali kad sam palicom pokušao da ispravim avion, da ga dovedem u normalan položaj, avion uopšte nije reagovao na komande. Kad sam shvatio da je avion neupravljiv, da ne reaguje na komande, pustio sam palicu, uhvatio obema rukama ručice za katapultiranje i povukao ih prema sebi. Gde znači prvo otpadne pokretni deo krova kabine, posle toga sedište kreće na svojim šinama, izlazi neki štitnik ovako ispred tela pilota koji ga štiti od udara vazdušne struje. Sa strane padaju ograničivači ruku koji služe zato da vam se skupe ruke, da se ne bi povredili od ram. Noge vam se skupljaju isto s ovim ovde pritezačima nogu i znači kompletan pilot se spakuje, veze se sve zategnu da bude u što pravilnijem položaju da ne bi došlo do povrede kičme ili povreda ekstremiteta od strane aviona. Znači ono što sam ja uspeo da vidim to je da je izašao taj štitnik koji me štiti od udara vazduha i imao sam osjećaj kao da mi kompletna kabina i instrumentalna tabla nestaju ispod nogu. To se u stvari sedište kretalo po svojoj šini naviše i onda je praktično nestao avion ispod mene. U tim trenucima se čini da vreme sporo protiče, pa meni se čini da je to možda i dugo trajalo, ali možda je to bila sekunda ili manje, dok sam ja znači normalno sedeo u sedištu sa tim padobranima koji ga stabiliziraju. Onda sam video svoj avion ispred sebe, video sam da gori sa leve strane više, znači kompletno levo krilo, iza kabine gde su rezervoari za gorivo je bio plamen sve do repa aviona. Učinilo mi se da čak nedostaje levi horizontalni stabilizator na avionu. Voleo bih da sam se nalazio u drugom avionu i da to posmatram, jer jedino što znači sam ja bio u sedištu, a znajući gde se nalazim iznad Kosova sam se katapultirao, pretpostavljao sam da će kasnije biti problema. Slobodan Perić i Zoran Radosavljević, navođeni komandama sa zemlje, prešli su granicu Jugoslavije i u potrazi za NATO avionima ušli u vazdušni prostor Bosne i Hercegovine. Kapetan prve klase Radosavljević
Na svom radaru je identifikovao neprijateljske avione u neposrednoj blizini. I nisam čuo depešu Zoranovu više nijednu. Što je za mene bio neki znak da vjerojatno nas nemaju više na radarima. Jer on, znači taj da je imao, on bi vjerojatno rekao. Evo u tom trenutku oficir za navođenje je rekao, izgleda da idu na vas. Ja sam pokušao dobro da gledam, da vam kažem, iznad oblaka još uvijek je sunce bilo, mislim veliki intenzitet je svetlosti dovoljan još, pokušao sam da vidim nekog od njih. Međutim, jednostavno nisam bio u mogućnosti da vidim te tačkice avione u vazduhu, ali sam vidio zato 4 bela traga. Meni je bilo jasno o čemu se događa. Već u ovom momentu kad su se izgasili ti beli tragovi, to znači da ta raketa više goršavski motor joj ne radi, ona je upravljiva, ona je već znači sposobna za navođenje na nas, sama od sebe. Ja sam njemu komandovao beži rakete na nas. Zoran je tad rekao, bežim u oblake. Ovazirali su rakete na nas, vidiš bele tragove. Beži, sklanjaj se. Bežim u oblake. Ja od tog momenta kad je rekao bežim u oblake, više nisam obraćao pažnju na mojim retrovizorima da ga vidim. Jer jednostavno tu je postalo nešto da sam ja rekao beži, znači spašavajmo se na neki način da pobegnemo kako znamo i umemo sad od tih raketa. Taj manevar koji sam poduzeo, ja sam već bio ubeđen da su me promašile rakete. I moj sljedeći je bio da pogledam na horizontu, da ih pokušam naći te avione koji su dejstvovali po nama, ako su ostali još uvijek u nekom kontaktu. Jer već to bi bila razdaljena da mi možemo da vodimo neku ravnopravnu borbu sa IC raketama. U tom trenutku mog traženja osjetio sam strahovit udarac sa desne strane. To vam je kao kad vas recimo na putu, na raskrsnici udari drugi auto, bočno i odbaci vas nekih šta ja znam, ne znam koliko. Ja sam imao osjećaj da je to poprilično bilo. U tom slučaju, recimo, čovjek ako leti normalno u avionu i sedi, jednog trenutka ne možete da dodirnete neki deo tog aviona. Od tog udara ja sam tačno osjetio kako me avion, ili kako da kažem, tabla ova horizontalna desna, kako me je udarila u ruku. I odmah od tog momenta sam osjetio kako prodire vazduh u kabinu. Instinktivna reakcija je bila beži na levu stranu, beži svoje kući. Međutim, onog momenta kada sam pokušao palicom da krene, palica je mrtva. Jednostavno ne reaguje avion. I vidim na ekranu pali se crvene sijalice, požar desnog motora. I razmišljam sad šta činiti. Avion već polako počne da pada ispod mene. Osjećate kao bestežinsko stanje, jednostavno nemate više osjećaj da sedite u avionu, nego avion pada zajedno sa vama. Tad sam povukao ručice za katapultiranje i iskočio iz aviona. Tačno sam vidio tap vode kabina, vidio sam kako odlazim i kako instrument tabla ispod mene nestaje i u jednom trenutku samo osjetite kako šumi vazduh oko vas i sedište se zabaci ovako u neki poluležeći položaj i tako padate i počnete da razmišljate joj pa dokle više. Onda počinje taj drugi deo kad počinje veliki intenzitet straha, ono što je ljudski, jednostavno ne znate koliko će to trajati. Mada, svi mi znamo da se sedište, kad iskočite na većim visinama preko 5000 metara, vi padate slobodnim padom do 5000 metara, mislim nije to tipičan slobodan pad, ima neki mali padobrančići koji usmeravaju kako da stoji sedište u odnosu na struju vazduha i tek na 5000 metara se otvara padobran, ali to u čovjeku traje večnost. Pogotovo u moment kad to sedište iz tog nekog poluležećeg položaja, ono bi, da se otvorio padobran, se mora okrenuti. I sad jedanput se nalazite ovako i vidite ispod sebe rupu od 5000 metara. I kažete sami sebi, ako se ne otvori padobran, ko će živ do zemlje čekati? Mislim, veliki intenzitet straha, moram vam priznati, i ako sam nekad imao neke noćne more, koje su možda kratko trajale, upravo je to bio taj trenutak kad vas okrene naopačke i vidite rupu ispod sebe i kažete, hoće li se otvoriti? To su delići sekunde, ali to je večnost. U tom momentu, samo i vidiš, vistiš na padobranu, prestane onaj šum vazduha, odjedan put sve tišina, mirno, pogledate, padobran se otvorio, vi polako padate, oblaci su tu oko vas, ispod vas, neke pahulje vidite. I taj dan je bilo toplo, 26 stepeni, 27 kad smo poletili. Vidim da mi je vruće u glavi, ali neka me je zahvata. Ja pogledam, meni ruke bele skroz. Pogledam šta je to i shvatim da je led. Spustim one rukave nizbrdo i u stvari ja sam se nalazio u nekoj atmosferi koja je minus 30, minus 35 stepeni na toj visini bila. Dok nisam sišao u niže dole slojeve i onda mi je postalo previše vruće zato što je tek onda počeo adrenalin da radi kako treba i jednostavno čuo sam u glavi kako srce čini buf, buf, buf. Major Arizanov pogođen je na nebu iznad Kosova. Uspeo je da se katapultira i pada u predeo Dreničke kotline. Prizemljuje se u Vinogradu, u neposrednoj blizini hangara u kome se u tom trenutku nalaze čuvari Albanci.
Po meni sam najmanje 5 km, znači doskočio dalje od mesta gde je pao avion. To je sa jedne strane bilo dobro jer se uopšte nije videla pozicija pada aviona, ostalo je to iza nekog brda, samo se video odbljesak od tog požara koji se pojavio. U trenutku, znači, prizemljenja imao sam sreću da sam pao između 4 stuba. Vidim da se nisam povredio i sad čujem tu dvojicu ljudi koji se dovikuju da su Albanci, da na albanskom govore i znao sam da moram što pre da pobegnem odande. Oni nisu prilazili, verovatno su isto se plašili da dođu odmah da vide o kome se radi, pretpostavljam. Tako da sam ja samo otkopčao te padobranske veze i krenuo da beži na suprotnu stranu, sve onako sa kacigom i sa maskom. Nisam stigao da ništa uzmem od opreme koji se inače nalazi u sedištu. Tu imamo taj komplet, NAZ se zove na ruskom, znači gde se unutra nalazi neka hrana, neka voda, lekovi neki. Nalazi se tu i neki radio uređaj i radio stanica s kojom mi možemo da uspostavimo vezu sa službom spasa, ali jednostavno ništa ja od te opreme nisam poneo iz razloga što nisam teo da rizikujem da budem odmah zarobljen. I onda sam zaključio da je možda najbolje da se vraćam nazad istim putem kojim sam i došao avionom, jer sam pretpostavio da će eventualno neka služba spasa koja bi krenula sutradan da me traži, da u stvari krene tim pravcem, ako je znači neko pratio moj let na radaru iz nekog centra za osmatranje, da u stvari znaju otprilike dokle sam došao i gde sam oboren. Tako da sam odlučio da se krećem pravcem istok-severo-istok, znači da se približavam prištinskom aerodromu. Prešao sam ponovo preko tog jednog asfaltnog puta, tu sam video da dolaze neka dva džipa koji su otišla u pravcu odakle sam ja iskočio, s tim što se ja tu zalegu u neki jarak pored puta i oni su prošli pored mene, nisu me videli, a nisam ni ja mogao da pretpostavim ko bi mogao da bude u tim džipovima. Ubrzo sam se udaljio s tog mesta, otišao kroz neku šumu i cele te noći, znači ja sam u stvari prelazio preko tih brda, sve vreme se teren penjao, znači išao sam sve višlje i višlje. Nisam mogao da održavam pravac kuda ja želim da idem zbog kuća koji su se tu nalazile, nekih zaseoka malih, zbog lajanja pasa koji su se čule sa svih strana, pa razne pucnjave gde se tu izgleda slavilo što je počela agresija, pa onda rafali su odjekivali te sa jedne, te sa druge strane i onda sam i ja tako birao pravac svog kretanja. Pa tu, znači, svo vreme osjećam glad, žeđ, znači, jer stalno hodam i stalno se znojim i onda nemam sa sobom neku vodu koju mogu da nosim, nego sam onda pio vodu iz tih potoka, jeo sneg i tako sam gasio žeđ. Negde oko ponoći sam iz neke šume izašao i upao u nečije dvorište, u neku kuću. Srećom nije bila naseljena, znači to je iz nekog zaseoka, posljednja kuća, čujem glasove. Neka dva čoveka se približavaju, iza neke krivine još se ne vide. Onda sam ja brzo preskočio preko ograde, ne vide oni mene, znači, ali bukvalno stoje na 2 metra od mene. Stali, pričaju nešto na albanskom, ja ne znam o čemu se radi. Stajali su to oni 10-ak minuta, već se ja tu udrvenio na onom snegu, ne znam šta da preduzmem, što kažu, držim se za pištolj i čekam kako će dalje da se odvije situacija. Slobodan Perić i Zoran Radosavljević pogođeni su na teritoriji istočne Bosne, u vazdušnom prostoru šireg rejona Bjeljine. Kad pratimo venac ovog brda, pa se spustimo 50 metara niže, to je otprilike mesto i tačka gde sam ja doskočio tad. Meštani iz ovih okolnih kuća, vidite, oni su mene pratili sve vreme na padobranu kako sam padao, otprilike su vidjeli gde ću doskočiti, tako da kad sam bio na zemlji, oni su već bili jedno 100 do 150 metara udaljenosti od mene sa raznoraznim alatkama, vilama i ostalim stvarima. Mi smo krenuli da tražimo američkog pilota, jer smo svi bili ubeđeni da je to pilot NATO avijacije. Krenuli smo i mi, krenuli su i federalni federalci, da ne kažem i ljudi, stanovnici iz federalnog dela. Išlo se, hajde da kažem, kao u neku hajku. I odmah sam skočio na noge, otkopčao padobran i kaciga mi još uvijek na glavi. Pokušam da se sklonim i sad razmišljam.
Ako odem gore uzbrdo, tamo onaj čovjek me mahom je rukom crni kombi, onaj gledam, nije mi logično kad mi je ova crkva na drugu stranu vamo. Ja odlučim idem prema toj crkvi. Skinem kacigu sa glave i krenem. Međutim, u jednom trenutku, na možda jedno 100-tinjak metara od mene, 150 metara od mene, vidim ovako 2 grupe ljudi. I to naoružani do zuba, u civilu. Idu pravo prema meni. Sad ja gledam, vidite ovdje scenu kako se nalazi. Pokušavam da se podvučem ispod njega. Međutim, u Bosni niko živ ne postavlja one dole grane ispod da bi čovjek mogao da se podvuče. I vidim da se ne mogu sakriti. I sad u tom trenutku oni već trčećim korakom prilazi i prave krug oko mene. Svugdje automatske puške su prema meni uperene. Diži ruke! Ja dignem ruke. Ko si? E sad, to je ono već razmišljanje debelo šta da kažem ko sam. Ako su naši, dobro je. Ako nisu naši, najeba, što bi rekao naš narod. Ja vičem, naš sam. Ali sad sljedeći stvar znam da je gotovo. Sad moram reći ko sam. Kažu, koji naš? Ja kažem, ajde kad ginem ko Srbin. Ja kažem, Srbin! A oni učutaše, vidiš, tajac, niko ništa ne govori. I sad jedan od njih tamo iz publike, da ne kažem iz tih ljudi, onako kaže, jebo mater, kaže, vidi, kaže, naučio srpski da priča. Ja kažem, ljudi, Srbin sam, kažem, s druge strane Drine, evo tamo iz Zavlake sam iz sela, evo vidim te preko puta moje selo. Kaže onaj čovjek, pa kaže, vidim, kaže, šta ima, kaže, u džepovima. Ja dižem ruke, onako onaj gurnu ruku u jedan džep, izvadi 200-300 dinara koliko sam imao u džepu. Onaj kaže, ma jebo mater, jest naš, kaže, da je, kaže, Amerikanac ili neki imao bi kad 2000 maraka kod sebe ili dolara, kaže. 300 dinara, 3000 dolara. I ono bukvalno, ruke gore diži, oni pušku u leđa i jedno 500 metara do prve kuće peške, tako. Dođemo dole i sad što je najgora stvar, ja nikako ne sjetim svog kućnog telefona. Sve mi dolazi telefon iz momačkih dana kad sam bio momak iz garsonjere. Međutim, valjda dalo tog udarca, dao te hipoksiju, do te velike visine kog sam padao na padobranu. U jednom trenutku ja se prisjetim telefona. Ali kažem, ajde ne zovem prvo kući. Ajde ne zovem prvo ove rođake vamo kojima sam rekao da odakle sam. Ja njemu diktiram telefon, on vrti telefon. Sad da li sam on više uplašio i okrenuo krivi broj, sam ja permutovao broj. Ali javlja se s druge strane neki na telefonu i kaže, ma nemam ja brata pilota, kakvi brat, kaže pilot je. Kaže, reci, pitaj koga si dobio. Pa kaže, ovdje bolničar iz Bele crkve. Ja kažem, pa pitaj ga li zna pilota iz Zavlake kako izgleda. Pitao njega, znaš ti pilota iz Zavlake? Pa znam, plav pojači, kaže. Kaže on, opisao te dobro je. Kažem, pa eto bre čoveče, rekao sam ti ko sam, šta sam, ajde, daj mi sad telefon, se javim kući. Samo se javio suprug i rekao je samo, Vera, bio sam gore, sad sam dole, živ sam i zdrav sam, vidjet ćemo se uskoro. I onda, ajde, bilo je pitanje kako prebaciti čovjeka tamo, bojati se blokade, granice, graničnih prijelaza, ovog onoga, svori svakog momenta kružije helikopterima i ovako i onako, to je poratne godine, 2-3, oni su nekako kontrolu vršili, ali... I šta ćemo, ajde, sjedemo u kadeta od kuma, dođemo ovde, ono će da ide onako u onom kombinezonu. Ajde, Slobodane, obuci čoveče, evo ti šta bilo radničko, jer nemaš, on kaže, ja dokumenta ljudi nemam sa sebom, a šta da ne trebaju dokumenti, vidimo sad već ko si i šta si, ni niko laik toliko, ajde, obuci nešto, lakše je prijeći. I dođemo ovde, kod mene kući, sad on je malo čovjek puniji od mene, nađem ja neki, one pantalone radničke sa tregerima, one, sa onom keceljom i oni obuci, ne može da zakače veži kako može. Izlazim napolje, to je vašer. To se skupilo 500 ljudi, 300 ljudi okolo mene, svi gledaju, svi. I u jednom trenutku ja kažem, ljudi, daj, nemo pravimo vašer, dajte da idemo, vozite me što pre, odavde pređem preko Drine. A opet jedan od među ovima što je malo muco, taj što je bio najžešći od njih, najhrabriji. Brate, tebe će odavde odnijeti preko nas mrtvije, vidi koliko nas ima. Ono, Bosanci, oni tipični, onako ljudi, kad se vidio sam naš čovjek. Oš jest, oš pit. Nemojte ljudi ništa, daj idem što pre odavde. I sjedem u auto tu i dole pođem ja prema Šepku i dole u Banjici, u tamni dijelu Svetim policije ustavlja. I šta je? Pustim rekao, ljudi, vozim čovjeka tamo, tako i gotovo. Pa kako? Pa objašnjenje sad ne znam, nemoj ni pojma da je to naš avion. Sad da objaš kako naš? Naš, nažalost naš. I ajde dajte vi, nek idemo s nama. Iljo Arizanov, koji je prvog dana bombardovanja oboren u rejonu Drenice, cele noći pokušava da se probije između kampova UČK i stigne do Prištinskog aerodroma. Njegova drama se nastavlja. Pošto sam u trenutku kad sam legao da spavam bio dosta zagrejan, sav znojav,
Praktično čim se telo ohladilo, posle jedno pola sata sam se probudio od drhtavice, skinuo sam te čizme, skinuo čarape koje su bile mokre, kao ostavilo se suše na nekoj grani. Onda sam našao u toj kompletu prve pomoći koji mi je bio na prsluku neke zavoje, pa sam nešto kao zamotavao noge da se ugrejem i tako, ali uglavnom dosta sporo vreme prolazi u tim trenucima i dugo je to trajalo dok ujutro oko 7 sati nije svanulo. Bilo je ono lepo jutro, sunce me fino ugrejalo za nekih pola sata. Ostao sam tu negde do 7 sati na istom mestu, ali video sam da nema ni traga od nekih helikoptera, neke službe spašavanja. Na samu poziciju na kojoj sam se nalazio, video sam sa suprotne strane brdo na kojem se nalazio neki zaseok, neke kuće. Tu u šumi oko mene su čulo na nekoliko mesta da neko seče drva, neka goveda su se čula. Prišao sam možda na nekih 300-400 metara od tih kuća, video da su sve to albanska sela sa džamijama, nigde nisam uspeo na tim putevima odozgo da osmutrim neke policijske ili vojne snage da se kreću i zaključio sam da nemam šta da pokušavam da uspostavim kontakt sa nekim, da ću onda verovatno biti zarobljen, nego da moram da se krijem dok ne padne mrak. Došao sam tu do nekog opet puta, gde je bila neka kuća u izgradnji, tu nije bilo ljudi, ušao sam unutra, pokušao da nađem neku hranu, jer je glad bio osnovni problem, što već toliko dugo nisam imao ništa da jedem, ali nisam ništa našao, pa sam nastavio dalje. Približavao sam se praktično toj reci, Drenici koju sam trebao da prođem, tako umoran, a i nisam neki vrstan plivač, nisam teo nikako da rizikujem da pokušam da je prođem, nego sam krenuo uzvodno da tražim neko pogodnije mesto za prelazak. Bilo je blato ispod nekih granja, nekog korenja koje me, što kaže, bolo, ali je osnovni bio problem što je opet dubina bila prevelika. Ja sam na kraju negde do grudi upao u vodu, ali uspeo sam da pređem na drugu stranu. Ujutru kad je svanulo, negde oko isto 6-7 sati, ja sam bio još nekoliko kilometra udaljen od podnožja Goleša. I sad je opet bila ta dilema da li da se krećem po danu kada može neko da me vidi ili da se krijem ceo dan, ali u situaciji u kojoj sam se nalazio, znači gladan, žedan, umoran, računao sam da ne mogu da izdržim još ceo dan da se sakrijem, nego sam odlučio da rizikujem i da nastavim još tih nekoliko kilometara, pa valjda ću da prođem. Pa to je bilo oko 7 sati, još nekih 500 metara možda do podnožja Goleša, već dosta umoran, opala koncentracija, nisam osluškivao, jednostavno sam došao na raskrsnicu dve staze i pokrenem se levo, tu vidim jednog čoveka koji je bukvalno od mene udaljen 10-15 metara. On je onako obučen u gumene čizme, neke pantalone, ima maskirnu jaknu sa znakom UČK i viri mu iz džepa antena od radio stanice i nosi preko ramena lovačku pušku. Krenem da izvlačim pištolj, trajalo je par sekundi, znači on je pogledao u mene da bi sledećeg trenutka razrogačenih očiju krenuo da se baca u neki žbun pored i da skida pušku sa ramena. I samo se otkotrljao tu u žbunje, više ga nisam video. Ja krenuo na drugu stranu da bežim. Tu mi je ostala kaciga. Posle nekih 20 metara nailazim na neku ograđeni deo šume, znači gde su isto visoki betonski stubovi zakrenuti prema spolja, pa još bodljikava žica, zagrežena kompletno žicom deo šume i jedino je to pravac koji mogu da se krećem. Tu sam onda preskočio preko te žice i nastavio da bežim kroz tu šumu, nekih 200-300 metara. Vidim da se približavam tom asfaltnom putu i praktično je to posljednje da bih prešao preko njega i krenuo uz Goleš. Arizanov je posle 2 dana probijanja kroz Dreničku kotlinu uspeo da stigne 26. marta na prištinski aerodrom. Svi u komandi su ga već otpisali. A toga dana, 26. marta 1999. godine, sa Batajničkog aerodroma poleteli su njegovi bliski prijatelji i kolege Slobodan Perić i Zoran Radosavljević. Poslednje što sam čula moga sina, neverovatno je sretan bio, jer svaka majka po glasu svoje dete poznaje. To je zadnje bilo što mi je rekao
Javio se mobilnim i samo rekao mama Ilja živ. Bilo je predveče, baš nekako u ovo vrijeme, ovako je bilo vrijeme na polju. Počeo je već da se hvata i neki mrak. Kada smo prišli malo bliže, nije se vidjelo ništa od dima, šta je? I vidjeli smo mrtvo tijelo koje je ležalo ovdje uz ova dva hrasta. Ovdje je bila neka kao kutija, neko sjedište, ne znam ti više što. Ovdje je bio padobran pored tijela koji je možda već počeo da se otvara. U taj padobran je se raširio ručno, stavljeno je tijelo i tijelo je snijeto dole do auta i odatle dalje transportovano. A Zoran je sa sedištem, praktično da kažem, izletio ili ispao od Olupine i njegovo mjesto se nalazi nekih 100-200 metara u pravcu vamo severoistok, a sam kabinski deo aviona je pao još nekih 300-400 metara vazdušne linije na drugo brdo sa druge strane tamo. I pošto su njegove zadnje reči bile posle moje komande beži rakete na nas, on je rekao bežimo oblake, ja pretpostavljam da je on okrenuo avion na leđa. U tom okretanju aviona na leđa u stvari njega je raketa pogodila, jer na toj olupini koja je tu stajala tačno se je vidjelo moment, to jest mjesto udara rakete po gelerima, po pačadima, po oplati aviona, tačno se moglo vidjeti da je u stvari bio udar rakete. I to se u stvari dogodilo nekih pola metra ili metar iza njegove glave na trupu aviona. U momentu udara rakete jednostavno došlo je do gubitka struje, tako? I utvrdio sam da je njegova brzina u momentu pogotka je bila 820 km, a visina je pokazivala 7600 metara. Instrumenti su ostali na tim vrednostima, tačno. Ovo je sat koji je Zoran imao na ruci u vreme kad je poginuo. Stao je upravo u to vreme, 5:12 minuta. Kad razmišljam o Zoranu, ne određujem se u odnosu na tu priču. Šta je bilo, da li je moglo drugačije, da li je trebalo drugačije. Naravno da je trebalo drugačije i naravno da bih ja mnogo više voljela da je on pola sata pre nego što je seo taj avion otišao iz vojske, da je sad negde da ne znam šta da radi, mislim, neke fizičke poslove, nešto bilo šta, ali da je živ, da je ovde. Ovako svi kažu, eto, imala si brata heroja, meni nije lakše zbog toga. To neću nikada zaboraviti. Rajfešus na kombinezonu mu je bio otvoren i on je sedeo na troset i podigao je nogu ovako. Ja sam sela pored njega. Zašto sam ga poljubila u tu nogu, ne znam i danas. Tamo je noga polomljena. Zašto sam ga poljubila u ruku? I to mi nije jasno. Tamo je ruka odsečena bila. Nađena je u potoku. Kad sam mu rekla, sine, nemoj, ko Boga te molim da letiš. I on kaže, bre majko, ti da znaš da imaš sina pilota. Ja ne vozim traktor nego avion. Zoran je jako voleo jedrenje, prosto se pronašao u tome. Eto, posle te neke ljubavi prema nebu, pronašao i tu ljubav prema moru. Ovo su neka njegova prva jedrenja. Baš se posvetio tome. Napravio je jedriličarski klub koji je također bio uspešan. Upoznao puno novih ljudi, baš onako se rado bavio time. Iako naravno nije zapostavljao ni neka svoja druga interesovanja. Evo ovdje smo sad stigli do nekih sličica koje su sa Zoranove promocije magistra sa saobraćajnog fakulteta.
To je bilo godinu dana, ne punih godinu dana pre nego što je poginuo, u stvari u junu 1998. Završio sam magistraturom i krenuo da piše doktorat. Znači, zanimao se za satelitsku navigaciju, koja je u to vreme bila nova priča uopšte u svetu i baš se onako tome posvetio i ja sam stvarno mislila da će u stvari to biti njegova budućnost, a da će, znači, taj neki naučni rad u tom smislu, a da će pilotiranje avionom i jedrenje biti nekakav hobi kojim će se on baviti kad stigne, pored tih nekih svojih drugih obaveza. Nažalost, to nije bilo tako. Prosto ga je nešto prestiglo. Evo još jedan delić od Zoranovog aviona. I kad pogledate na putu, nađete deo tog aviona koji stoji i niko živ ne primećuje od čega je to. Tako je nešto slično i na sećanje na tog Zorana našeg i na sve to skupa što se događalo. Polako bledi, ljudi zaboravljaju. Pa jednog dana, vjerojatno, kad više tih delova ne bude, vjerojatno neće biti više ni sećanja takvih heroje. Kad sam stigao u Beograd, tu sam za ta 3 dana izgubio, znači, oko 7 kg težine. Imao sam sljedećih 10 dana visoku temperaturu, bolelo me celo telo, znači, od tog hodanja, od tih naprezanja, od svega toga. Da bih posle, znači, 2 nedelje na nekom kontrolnom pregledu na našem institutu se oni ustanovili da ima nekih srčanih problema. Poslat sam na VMA na dodatne ispitivanja i oni su otkrili da je zbog tog stresa i svega toga došlo do skupljanja krvnih sudova, do tog spazma i onda su mi predložili da mi urade operaciju, tako da sam operisan na VMA i onda sam kasnije otišao u invalidsku penziju na osnovu toga. Što se tiče našeg poletanja u ratu, ja sam pristalica toga da smo mi ipak trebali da poletimo. U smislu, bez obzira što je naša tehnika bila neispravna, bez obzira što smo mi bili inferiorni. Znači, naša je zemlja bila napadnuta i mi smo trebali na svaki način da je branimo. Kao što bi onaj vojnik tamo branio sa puškom, tako i ja sa tim mojim avionom sam svakako trebao da poletim i nešto da uradim. Sad, u kojim uslovima smo mi upotrebljeni, da li je to moglo da bude bolje, da li smo mogli da budemo efikasniji, mislim da su tu bili problemi. Jednostavno, mi nismo o tome odlučivali, dovedeni smo u takvu situaciju i svakako da bi bilo totalno pogrešno da mi kažemo sad mi nećemo da letimo, neka oni bacaju bombe na nas. Taktika naše upotrebe bila gotovo nikakva je. Jer ne možete vi podignuti nekoga da poleti s nekim, da se tuče s njim u vazduhu, ako već taj s kim se tučete ima daleko veće koplje od vas. Vi se možete tući s njim na drugi način. Možete nekako prići, podvući se da vas ne vidi u nekim drugim grupama iz više pravaca ili bilo šta drugo, ali poletiti i ići nekome pravo u lice. A on ima moćnije mašine od vas, ima veći domet raketa, ima sve živo. Mislim, to je bilo totalno suludo. Imali smo svo vreme taj osjećaj, znači da nije uopšte bitno šta ćete da uradite i kako, jer su naređenja stizala tako nekako naopaka, podignu vas da presrećete lovački avion, pa u neko nezgodno vreme, gde svako pretpostavlja da vi ne možete ništa da uradite. I imali smo svi, znači mi piloti, taj osjećaj da u stvari tu ljudi nisu uopšte bitni, nego je bitna neka priča, evo, leti se, gine se i šta ja znam, a nema nekog razloga za to ili smisla nekog. U medijskim izveštajima iz 1999. godine, ali i u svim zvaničnim dokumentima, kao mesto obaranja Perićevog i Radosavljevićevog aviona, navodi se širi rejon Loznice. Bosna se zvanično nigde ne spominje. Ja sam došao do zaključka da u tom trenutku u vazdušnom prostoru, a to mi je posle oficir za navođenje potvrdio, kad je sva opasnost prošla, da u tom trenutku u vazduhu samo u Bosni se nalazila u reonu Tuzle jedna para. Znači para 2 aviona njihova, a druga grupa aviona od 4 aviona nalazila se u zoni Doboj Zenica. I to su bukvalno bili avioni njihovi za lovačku zaštitu. Znači oni koji su štitili vazdušni prostor Bosne i Hercegovine od eventualnih naših aviona.
Ti avioni uopšte nisu krenuli jednog trenutka da pređu granicu ovom da dejstvuju bilo po čemu. Jer i oni su bili naoružani samo raketama za vazdušnu borbu. To znam decidno. I ti piloti koji su me oborili te članke ili hvalospeve toga Kandže ili kako ga već nazivaju ti veliki Amerikanci, njegov hvalospeve sam čitao 3-4 lista da se hvali i čak izjavljuje da mu je toliko drago bilo kad je vidio 2 aviona kako padaju na fon oblaka i nadao se da su i piloti u avionima. These are up 24,000 southbound. Flash 2 MiG-29 bullseye. 36036. At this time, picture clean. Ja sam uvijek u životu govorio posle tom istom Kandži, da li bi poletio uopšte, da li bi uopšte sedio u avionu kao što je moj bio u ispravnosti aviona mog aviona. Samo bih ga zapitao da li bi se zamenili nas dvojica, da li bi on smeo da meni izađe na mene da sam bio u njegovom avionu u mom avionu. March 24, 1999. F-15 Eagle pilot Captain Mike Shower. Na televizijskom kanalu History u emisiji Dogfight dvojica američkih pilota govore o svojim letovima 24. marta, tokom kojih su prijavili obaranje 2 MiG-a 29. Pa u tim pričama meni se čini to kao neka slobodna interpretacija ili ima elemenata koji su slični konkretno tom mom letu u oba slučaja, ali ima i dosta stvari koje se razlikuju. Znači ima i ona varijanta što sam pričao da su naše raketne jedinice koje su imali naređenje da pucaju na sve što leti u to vreme i u tom reonu lansirale 3 rakete Kub i prijavile obaranje jednog tornada na 3.500 metara. Znači, neko me je pogodio, ali stvarno nisam u avionu mogao to da otkrijemo o čemu se radi, a kasnije nije izvršen nikakav uviđaj, nije se otišlo na teren tamo gde je avion pao, gde bi najbolje moglo da se vidi koja je raketa pogodila avion i šta se stvarno desilo. Tako da će to ostati očigledno večita misterija. Sa kolegama sam i dalje u kontaktu, često idem i volim da odem na Batajnicu. Verovatno mi nedostaje to letenje i ti avioni. U međuvremenu sam se i navikao na neki takav život, znači ujutru odem, prošetam po keju 10 kilometara, odradim po kući neke obaveze kućne koje trebaju, vozim bicikl, idem na Adu, eto ovako, vodim jedan opušteni život po savjetu lekara da izbegavam neke stresove i neke stresne situacije koje bi eventualno neki posao donosio. Još su Francuzi govorili da dobar podrum treba ima što deblji zid, pošto oni nemaju baš ovako dobro kamene, mi smo 50 cm zidove napravili da to bude što lepše i što adekvatnije za tako nešto što oni imaju. Ova rakija sad što ćemo je probati, ona je jedna od onih 4 koje su osvojile ove godine velike zlatne medalje Novosadskog sajma. Da vidite malo bolje, sve skupa unutra, svjetlosti svega. Eto vidite. Ovo su ta neka priznanja koje sam osvojio. Jedna od najdražih mi je ovo zadnje ove godine. To je povelja za kvalitet, za najviši kvalitet voćnih rakija u Srbiji. Tako da, to je jedna jedina koja se dodjeljuje godišnje na Novosadskom sajmu. Tako mi je drago što je baš pripala meni. Međutim, van naših prostora, kažem Srbije, sad u Ljubljani prošle godine smo osvojili zlatnu medalju, što kaže, izašli smo malo iz okvira naše zemlje, tako da smo došli bili do Evropske unije, pošto su oni evropljani za razliku od nas. A sve to skupa što vidimo, to se proizvodi u ovako jednom lepom kazanu 400 litara, koji daje predivnu rakiju kao što ste probali. Imao je puno prijatelja i pošto je poginuo, ti njegovi prijatelji iz kluba Lamari, iz kluba koji on osnovao Polaris su pokrenuli tu regatu još prve godine, znači u septembru već, iste godine, 99. u septembru je održana prva regata na relaciji Herceg-Novi Bigovo i od tada, pa evo sad ove godine je 10. jubilarna se ta regata održava. Prvo je bila 3 godine, bila 1 dan, posle toga je 2 dana. Eto, kažem, zbog toga ja prosto sam se toliko posvetila i toj regati jer je to nešto što je lepo, što je radosno i što
gde se svi ljudi, znači rekla sam već većina ljudi koji dolaze na tu regatu, dosta tih jedriličara njega poznavalo, ali se svi oni i oni koji nisu prisete njega na jedan onako potpuno pozitivan način. I a tih 10 godina to stvarno čovjek dok ne doživi ne može da shvati da nauči čovjek poslije da se smeje i da ne razmišlja u svakom trenutku i tako, ali uvek podjednako živ taj utisak.